Što se tiče selektora Đorđevića, on spada samo u jednu grupu igrača koje sam ja nekad u životu trenirao i moram da kažem da sam prema njima blagonaklon. Evropsko prvenstvo pod njegovim vodstvom je prošlo onako kako je prošlo, po mom mišljenju. Nismo napravili uspeh, po meni je ovo veliki neuspeh, ali nije tako tragičan da bi morali da se prave radikalni rezovi, to jest da bude smenjen. Ja nisam video tri bolje ekipe od naše na evropskom prvenstvu, pošto smo mi četvrti. Znači, s te strane, nemam šta više da kažem, on kao selektor nije prošao ono što su prethodni selektori prošli, bio je zvan 2007. od moje strane da me eventualno zameni. On je išao neki kraćim putem, tako da njegov radni vek od godinu dana trenerskog posla evidentno je ovde bio vidljiv. On ima iskustvo, ali mu se izgubila rutina. S te strane više nemam šta da kažem o Đorđeviću, sem da želim reprezentaciji uspeh po njegovim vodstvom. Teodosić, imao sam to zadovoljstvo, bar tada sam imao, 2007. kad sam ga pozvao u reprezentaciju. To je jedan od najkreativnijih igrača u poslednjih 30 godina, izuzetno talentovan po pitanju pregleda igre. U poslednje vreme je sazreo, ali još uvijek nedovoljno da bi bio lider jedne reprezentacije. Da li će u životu sazreti, da li je kasno ili ne, to će vreme da pokaže. U svakom slučaju, kad on igra dobro, reprezentacija igra dobro. To nisu karakteristike velikih ekipa, da zavise toliko od njega. Raduljica kao iskusan centar treba da bude stožer i ja njega izuzetno cenim i poštujem. Prošle godine je bio na svetskom prvenstvu otkrovljenje, ali eto ta duga pauza je ostavila traga s tim što i nisam vidio da smo mnogo igrali na njega. Evidentno je da sve su izjave stručnjaka koji su smeli to da kažu po kuloarima, da nismo imali tu takozvanu unutrašnju igru. Što se tiče Milutinova, malo je igrao. Kuzmić praktično je počinjao, ali to je samo bilo, ne znam, neki manevar. I evidentno je da Boban Marjanović je nedostajao, ali iz objektivnih razloga nismo ga imali. Mi jesmo talentovani za trojke, imamo odlične šutere, ali naravno svaki iskusan trener ima varijantu B, ako to ne krene da mora da igra agresivnije, s većim brojem prodola, eventualno uključivanje više igre u tranziciji. Preterano je. Ispada da silujemo te trojke. Nije trener kriv ako je neko sam na trojci. Ali taj treba i da zasluži. Po meni preterano, na primjer, da Marković šutne 6 trojki kao i Teodosić. To je nepojmljivo. Iako je dao prve dve, ali na tu se stane. Tako da ta igra je vrlo opasna igra. Igra na žiletu i ja ne znam ni jednu ekipu. To je jedino što su bili nekada Litvanci, ali su imali strahoviti kontranapad i oštru odbranu, tako da su mogli da kompenzuju eventualno slab šut za 3 poena. Evidentno da u poslednjoj utakmici da su ceh platili Kalinica sa ekstremno malom minutažom, bio čak i potpisao utakmicu za postavljanje Bogdanović, pa ga je vratio, a to neko objasni o njima. Neka ga pitaju šta je mislio s tim. Što se tiče Rija, ne mogu ništa da kažem, jer ima predolimpijski turnir. Nadam se, to jest ubeđen sam da ćemo na njemu proći, jer kogoda nam dođe, bolji smo. I verujem da kad budemo otišli u Rio, da ćemo pokazati da ovo evropsko prvenstvo bilo samo jedna trenutna stanica i naša greška, neuspeh, iako olimpijada ima svoj miris, ukus, dosta je politički nastrojena, a ne znam kako tu stojimo, to je plašim se da stojimo baš najbolje, ali kao sportista nadam se najboljim. O Bobanu Marjanoviću sam pričao i zaista otkrovljenje, kad dominiraš u Euroligi, to više nije šala. Što se tiče nekih drugih promjena, svako od nas ko je trener, iako ne radi kao ja, ima neki svoj afinitet i neku svoju viziju i filozofiju košarke. Moja filozofija košarke je bila da se pokaže sve najlepše iz tog sporta, tako se ložim, tako se palim i tako volim da bude zbog gledalaca. Ja sam samo zbog njih igrao. Tako da ja kažem koga bi ja imao, to ne mogu. Ja bih volio da ja napravim jednu reprezentaciju pred Rio, pa da igramo s ovima koji će da igraju, pa da vidimo ko je bolji. Tako da to je na selektoru, on ima svoju filozofiju, ima svoj afinitet, tako da on najbolje zna šta će da uradi, ako zna. E pa o toj sintezi lepote i uspeha, što sport ima tri osnovne stvari. Znači, zalaganje, lepota igre zbog gledalaca, iako može rezultat,
nije rezultat nikada u prvom planu. Ako to može da se spoji, onda se španska reprezentacija. Lepota od igre, način igre, a što se tiče Pogasola, specijalno sam oduševljen sa njim, jer on ima mlađeg brata koji se odmarao. Pazi, brat se mlađi odmara, a on osmi put u finalu evropskog prvenstva i čovjek zaista igra od srca. Pa moraš da ga voliš. Zato je dao 4 banke Francuzima, zato je sam rasturio Litvaniju i kapa dole Gasolu. Da, dobro pitanje, to bi trebali treneru da postavite, a ne meni, ili ovim vodećim zvezdama u trenerskom poslu našima da kažu nešto, ako smeju ili ako su videli. Pošto sam bio kolumnista za Indeks Hrt, dosta sam stvari o tome pričao. Ja izuzetno cenim hrvatske košarkaše i dok sam igrao u reprezentaciji bilo nas je otprilike pola-pola. Mislim da imaju odličnu ekipu. Nemaju vođu ni na terenu, ni na klupi. To oni znaju. Pitali su me, pa u čemu je što, zašto Hrvati nemaju playmakere? Ja sam im rekao, prva je biološka, nema ko da napravi izgleda, a druga je, nemate ni jednog trenera u Hrvatskoj da je playmaker i da vodi neki klub. Pa ko će koga da nauči? Lider se rađa, ali može po neki put i da se pomogne da se stvori načinom igre. Tako da, žao mi je, ja sam Jugosloven, još uvek jugonostalgičar i žao mi za sve bivše republike, naše bivše zemlje, ako ne postignu uspeh. Uvek sam bio navijač za njih, a što se tiče Hrvata, obratite pažnju na ono što sam rekao. Pa za mene košarka je život u bukvalnom smislu te reči, težnja da na svakoj utakmici ispunim taj prvi, najvažniji i možda neki put jedini cilj, da oni koji su došli da plate kartu, oni koji su se ugurali i prošvercovali, znači vole košarku, pa ipak su došli da budu zadovoljni. Van toga ne postoji ništa više. Ako si dobar, a igraš atraktivno i kreator si, doći će rezultat. Onda spajaš ono što je najvažnije, to je imala moja generacija i zato su najbolji na svijetu. Pa dobro, verovatno da ima u meni krivice, jer danas si opasno kriv ako si iskren i otvoren. Takva samostalnost ekstremno košta i ja je debelo plaćam. Izgleda sam bogat, pa mogu da plaćam. Ako ne vide, oni koji bi trebali da vide da mogu da pomogu da dam, ili su kratkovidi, ili možda zaista ja ne vredim. Igračkom ne bi ništa menjao, trenerskom ja se ložim na izazove, izuzetno sam dostojanstven, a to se svakome ne sviđa. Nikad se u životu nisam posvađao ni sa jednim predsjednikom. Kažu da je teško sarađivati sa Mokom. To su samo izjave onih koji nemaju personaliti, oni koji nemaju svoju ličnost, pa im je lakše na taj način da kažu. Kad bi mogao ponovo da vratim film od 83. kad sam ostavio košarku do danas, pošto se još uvijek smatram trenerom bez angažmana, ništa u životu ne bi promenio u smislu mog ponašanja. Možda bi promenio i obratio pažnju na svoje saradnike, jer puno je izdajica.